Budi se usred noći. Popularna pevačica Rada Manojlović izjavila je da je već dugi niz godina imao probleme sa kičmom i da je ozbiljno razmišljala i o hiruškoj intervenciji kako bi te probleme rešila. Za sada pevačica redovno posećuje kiropraktičara zbog jakih bolova u vratu i kičmi. Baš sam imala velikih problema sa kičmom. Bolovi znaju da budu jaki i da me bude noću. Tražim položaj koji mi odgovara kako bih zaspala. Pre nekoliko godina našla sam izvrsnog doktora Vladana koji mi pomaže da se oslobodim bola. Terapija nije naporna, ali iziskuje često da dolazim na tretmane, ali zbog posla ja ih preskočim, kaže Rada za srpske medije i dodaje. Takav je posao pevačica, spolja gladac, iznutra jadac. Dajem sve od sebe. Svi misle da je meni super. Često sam nastupala u patikama, pa kažu vidi budalu šta je ona umislila, a niko ne zna šta je problem. No, atraktivna pevačica nije se rešila štikli. I dalje ih nosim protiv saveta lekara. Ne bi bilo lepo da sam svuda u patikama. Mislim da me publika ne bi normalno shvatila, rekla je Rad.